Pa ne znam, mislim da smo previše imali padanja u igri, previše smo radili greške, onda smo opet sastavili 10 minuta dobro i opet pali. Mi smo verovali da možemo da pobedimo +8, ali smo opet napravili previše tehničkih grešaka, ali okej, na kraju bitna nam je pobjeda, idemo u četvrtfinale i sad idemo da se spremamo za protivnika, imat ćemo malo pauzu i vreme da se dobro pripremimo i mislim da će biti sve okej. Da, imaju super ekipu, dobro igra, pogotovo Kočetova je u vrhunskoj formi. Mi danas nismo mogli da je zaustavimo jer stvarno šutira i sa 12 metara. Tako, ja čestitam ekipi Dinama jer stvarno su pokazali jedan vrhunski rukomet i želim im puno sreće u četvrtfinalu. Pa nismo je baš posakuvali, ali znamo da je ove godine ima i oni problema sa povredama i sa drugim stvarima. Ne smemo da gledamo na to, mi moramo našu igru da ispravimo, da se dobro pripremimo i naravno, zašto ne bi mi bili bolji od Džera. Pa sigurno moramo da smanjimo tehničke greške i da pojačamo odbranu i mislim da imamo velike šanse.